I, dragi moji prijatelji, selam i pozdrav. Evo nas u još jednoj emisiji na kafi sa dragim osobama. Danas imam jednu specijalnu gošću, moju veliku prijateljicu, Alisu. Alisa, dobro mi došla. Bolje te našla, Salka. Kako si? Dobro sam. Kako si ti? Hajde nam se ti Ja sam debela, čovječe, stani. Možda vučem stomak. Boga mi si prava. Gdje si ti nama predstavi? Da ja ne bi sad nagađao. Gdje si, kako se zoveš i gdje si rođena? Odakle si? Ja se zovem Alisa Šerbeđija. Rođena sam u Libiji. Odrasla u Bosni i Hercegovini u Sarajevu. Kad je počeo rat, bila izbjeglica u Hrvatskoj. Poslije toga otišla u Maleziju. Studirala, vratila se u Sarajevo. Udala se u Ameriku i došla u Njemačku sad. Eto. Ako me pitaš odakle sam, nemam pojma, ali znam da sam srcu iz Bosne. Ja, srcem si Bosne, ali ne zna čovjek nikako u šta bi te... U šta bi me stavio, pa kozmopolita, valan šta ti je? Dobro, to, hajde, rodila se u Libiji, vjerojatno zato što ti otac radio. Yes. To je nekako logično, ali otkud te u Maleziji da studiraš? Počela na neki izbjeglički program kad sam bila u Hrvatskoj i tamo sam otišla na jednu zabavu i meni prilazi čovjek koji je bio prime minister ili ministar jedne pokrajine u Maleziji i pita me šta radiš na toj zabavi. Ja rekao, ja došla da jedem, ja bila gladna. Došla da se džaba najedi. Jes, Boga, što ja sam bila gladna. Kaže, ne to, kaže, šta ti radiš u Maleziji? Rekao, pa ništa, kaže, što hoćeš da radiš? Rekao, ja hoću da studiram i onda on zove nekog svog asistenta i upišu me na fakultet. Ja to tako sam ja završila fakultet, hvala mu. Svaka ti čast. Znači, odeš u Maleziju i završiš tamo fakultet. Jeste. Na engleskom jeziku i malajski jezik naučiš. Jeste. I tako bila sam tamo 4 godine, onda kad je prestao rat. Znači, ti si dosta inteligentna. Pa eto. Idu ti fakulteti, jezici. Pa eto, nisam loša. Žena, hvala ti za kafu. I hajde, razgovori se. Hajde. I onda kad si završila fakultet, vratila si se u Sarajevo. Sarajevo, jesam. Znači nisi u Libiju gdje si rodila? Nisam bila, nikad ni otišla tamo više. Ma ja. Šta ćeš, mogu sam probleme imati. Nije to, ja. Nisi ti za tog svijeta. Nisam. Druga si ti ja si ona pitoma. I onda ja sam za tog svijeta da me kamenuju kad odem tamo. Jezikara sam velika. I znači onda si iz Sarajeva otišla, udala se u Ameriku i tamo si živjela koliko dugo? Tamo sam živjela punih 18 godina. Yes. Gdje si tamo živjela? Živjela sam u Ann Arbor, Michigan. To je na sjeveru, zovu ga Srednja Amerika. I bilo je lijepo. I onda se rodila djeca i onda je bilo... Znaš šta, naporno, ja i sad su odrasli sad. Opet živim život, alhamdulillah, dobro je. A fino ti je bilo, znači, u Americi? Jest. I dok si tamo živjela, s kim se družila? Jesi li imala prijatelje pretežno iz prostora bivše Jugoslavije, ili si imala i ti Amerikana? Ma, ja sam to izbjegavala sa prostora bivše Jugoslavije. Pobjegla od njih tamo da se... Jeste, ma Bože, sačuva, ja sam se družila sa Filipincima, Japancima, sa ljudima iz Portorika, iz Grčke, iz Iraka, iz Amerikancima, Crncima, Tako i ja. Američkim. Pa ne, to je normalno, i ja isto tako, ja. Što da ne? Ja se isto družim, ja nemam ništa protiv ljudi druge boje kože. I njih je Bog stvori isto koji nas. Pa da što? Da me neko pitao gdje ću se roditi i šta ću biti, ko zna šta bi bio. Jes. Bilo se rodio. Ja, znam s mene da sam se rodila u Afganistanu, kako bi me odmah natukli kamenjem. Ne bi ti akšama dočekala. Ne bi, Boga mi, ne bi, moj Salko. Šut, dobre. I onda si, znači, u Americi živjeli, ste tamo radili, ja mislim da ste vi tamo se dobro i snašli, finansijski. Pa jeste, bilo. Znam ti muža i on je kliker. Yes. I radili oboje. Yes. Ali su radili, dosadilo pravo da ti kaže kad je Trump došao na vlast, hajmo mi u Evropu i mi smo došli u Evropu, tavan se skočili kad?
korona. Jeste. I onda smo 3 godine korone odradili. Prođe korona kad? Rat u Ukrajini. Jeste. Yeah. Sve jedno za drugo. Sve jedno za drugi. I onda prođe rat, nije prošao rat u Ukrajini, jel? No nije, to je sad A status nije ni quo. korona prošla. Nije ni korona, nije ni rat. Jeste. Onda se desilo ovo treće. Ja, o čemu se ne Se smije puno. pričat. I eto sad to trpimo svi skupa. Ali ja pijem Coca-Cola. Ja, znači ne hajde da popijemo ovo. Mislim, ljudi, mi bojkotujemo kola, ali ostalo na još pa da se ne baci. Yes, Mi ćemo ovo popiti pa ćemo onda nastaviti s bojkotom. I od svih zemalja, znači u kojima se živjela, od Bosne, tu se nisi se rodila, ali tu ti je srce. Da. Pa si bila u Maleziji, u Libiji, u Americi, u Njemačkoj, gdje je najljepše? Nemoj sad, reći isto. Na Hrvatskom moru. Sad ne gasi ovo. Ljeti na Hrvatskom. Neki damo emisiju. Pa u Bosni, pa najviše volim tu sam odrasla, tu su bile prve ljubavi, tu su bile prvi prijatelji, sve to me veže vječno i sa Bogom kako sam u Njemačkoj odem 5-6 puta godišnje. Ja ti stvarno, znači ljudi, znam toliko našeg svijeta u Njemačkoj. Srba, Hrvata, Bošnjaka, Makedonaca. Ja mislim da ne postoji osoba koja češće ide u Bosnu od nje. Mislim dole u Jugoslaviju. Jeste. Ja sad ću opet ići, hoću što neću i prije sam išla. Svaka čast, Boga mi. Znači ja se divim tako ljudima koji su ono, pa evo i ja mogu otići i u Grčku i u Tursku, ali opet gledam da barem 1 ili 2 puta godišnje odem. Dom je dom, I gledam kad sam dole da što više para potrošim, da to je zemlje na neki način. Jes, ali šta ću ja kad ja moram dole uraditi sebi i nokte i zube i frizuru, sve, ja se izvinjavam, ali dijaspora je takva, mi moramo dole. I servis za auto. I servis za auto, mi to moramo što... Ti ideš avionom, ti moraš servis za avion. Servis za avion, jeste. I onog čuku moram da povedem sa sobom i njemu kapu. Ali ja se izvinjavam, ja stvarno moram isto fino da izgledam kad sam u Saraju, kao i sve ostalo. Ona je prošle godine, kad je Cuko došao vam? Prošle godine ona jednog finog Cuku donijela Bosanca. Jeste, dođi Cuko. Dođi vamo da te vidio. Dođi. I on je, vjerujte, za godinu dana počeo lajat na njemačkom. Kako je to inteligentno. Jeste. Jeste, kaže. Ahvo! Ahvo! Ja i Alisa smo se upoznali nekad preko stranice, ako se sjećate, Sabit i Sarčina. Ono, komentarisali jedno drugom, Sabit nešto objavim, da ja napišem komentar ili Alisa, pa ja na komentar nadovežem se i tako dalje, tamo vamo. I onda smo mi privatno počeli pisati i onda smo, moja se... Nije mi se šlepo, ne, nije mi se šlepo, bio je jako fin. Nisam ja od tog posla, znači ja... Iskren da budem nikući, ne obavim posao kako treba, ne ići sa strane. I onda se moja žena s njom sprijateljila, tako da su one sad prave prijatelje. Jeste, ona me otijela od tebe, sad se mi družimo. Ja sam jako ponosan na naše prijateljstvo, jesam Boga. Znači nismo sad neko da se viđamo svaki mjesec i to, ali kad se vidimo, to je to. Nema nikakvih nesuglasica. Nema, a srce vam. To su ta prijateljstva koja se mogu, a zna Boga mi na društvenim mrežama biti i drugih stvari, znači nisu samo lijepe stvari, ima i drugih iskustava, znaš. Ima. Ovo je jedno lijepo iskustvo. Ovo je jedno lijepo iskustvo. Jeste. I dokaz da i društvene mreže mogu proizvesti nešto lijepo i produktivno. I stvarno jedno fino prijateljstvo. Ja. I sad su ovdje djeca se snašla, idu u školu. Jasno. Počeli su pomalo nešto i raditi. Jeste, ona ima curu, Boga mi još. Znači ide to. I onaj drugi ima curu, iako ne izlazi iz sobe, ali ne znam kako ali ima. Pa kako će, ako je danas ne nađe preko društvenih mreža. Kako će naći, ja. Znači mi smo prije morali, kad upoznaš curu, moraš joj otići i reći. Nisi joj mogao napisati. Moraš joj ubrk reći, to je bilo malo komplikovano. A napisati, svak se usudi.
Ja, ako mi se ne sviđa, samo je blokira, Jest. je li tako? Pa baš to. Pa ja, isto. Znači prije ono bilo korpu i da sad je blokirano. Ja, ti da si mi se počeo šlepat, ja bi to odmah blokirala i sad ne bi pričali ovdje, ali nije. Baš tako, baš tako, baš tako. Jeste, Salko je jedan super čovjek, samo da znate. Hvala puno na komplimentu. Boga mi si ti super. Hvala. I tvoj muž, legli ste mi pravo. Ja, pa eto. Ja se nadam da ćemo se dugo još družiti, da se nećemo. Hoćemo. Hoćeš ti kad vratiti u Bosnu? Da živiš zastavno. Dobro razmisli. Dobro razmisli. Znači ovaj video će se gledati za 10 godina. Hoćeš se vraćati u Bosnu ikad? Ne znam. Imaš dole stan, imaš. Imam dole stan, ali ne znam hoću li živjeti. Pa ne znam što bi dole saživila. Dok ne odem u penziju ili nešto. Stvarno, ovako kad razmisliš taj tvoj životni put, znači rodiš se u Libiji, Ja. pa izbjeglištvo u Hrvatskoj, Ja. pa se udaš u Ameriku, Ja. prvo odeš u Maleziju, jel? Yes, Pa iz Malezije u Bosnu, pa iz Bosne u Ameriku, pa iz Amerike u Njemačku. Njemačku. To je nevjerojatno, hej. Pa jest. Pa neko bi trebao živjeti 500 godina da mu se desi sve to što se tebi. Jo, a možeš mi šta će mi se još desiti, šta ti misliš? Pa ja se nadam da ćeš ostati ovdje do penzije, da nećeš opet zbrisat u Englesku, Australiju. Neđe. Yeah. Nikad ne znaš sa mnom. I gdje si god otišla ti si naučila jezik. Znači bila si u Maleziji, mogla si normalno sa engleskim živjeti, normalno, je li tako? Ali ti si opet naučila tako. Malajski, jeste. Ali do duše sad sam ga puno zaboravila, zato što ne koristim ga nikako. Ali što je njemački gadan, šta je ovo, dragi? Jeste. Jeste, ti koliko je te trebalo da naučiš? Pa ne znam, to je teško pitanje. Znači ne možeš nikad reći koliko ti je trebalo da naučiš, jer ja i dan danas imam problema kad s nekim pričam, pa hoću nešto da mu opišem, neku situaciju, da dođem do te tačke da moram neki zaobilaznicu, jer fali još uvijek riječi, znaš. A iako sam nakon 3-4 godine ja već postao skroz samostalan, išao sam i papire sebi mogao izvaditi. Ja, pa mogu ja to sa par riječi, ali čim počnu više pitati, onda pitam, können Sie bitte, können Sie bitte English sprechen? Što tako kaže, a ne mogu ja to, sad sam ja, einum puncih, ne mogu ja to. Ja, ne može se, to se najbolje može naučiti, kao što je moja, na primjer, supruga, ona je došla sa 12 godina, išla ovdje u školu i njoj je to malte ne bilo jednostavnije, učila na njemačkom i to se uvuklo njoj u glavu, ona ga priča bolje nego bosanski, a već mi smo morali nazor. Nazor, ne mogu ja ništa nazor, pa ni njemački. Znači učit njemački je meni isto jes onu pitu, onu tikva. Jedem je ako da ona mene jede. A što ne voliš tikvencu? Pa ne volim. Pa ja volim to. Šta ti znaš sve praviti od bosanskih specijaliteta? Pa znam ja svašta da pravim od bosanskih specijaliteta, sad se trenutno furam na sandžačke mantije. Evo reklame za sandžačke mantije, znači to su tako mali buređci i od ozgo staviš kad se ispeče fino kajmaka, nije kajmaka, milerama i bijelog luka i to je nešto fantastično. A od bosanskih jela, pa znam da pravim sve, ali ja znam da pravim i malajska, azijska jela, znam da pravim i američke stvari, slatkiše i hranu, sad njemačku. Koja si, stvarno si ono univerzalna i to ti je dobro, znači znaš svaku kuhinju. Ja znam svaku kuhinju i to mene interesuje i ovim... Razvučeš li kad pitu? Bože sačuvaj. Nisi? Jel ne voliš ili... Ma ne volim popucane sve. Ma ja. Pa ja fino kupim sebi one turske jufke i... Fino onu, znaš, montažnu. Ma ja upakuješ to na bazar. Ma montažnu, i bude dobro, super za ljamca. Pa jel ima išta bolje od montažne za ljamci? Pa naravno. Rasučeš ti? Nisu žena rasuče, ja sam jednom pokušao i meni ne rupe se stvore. A jest. Znači ja, to treba to brzo, to se suši i začas, ja to ne mogu tako brzo. A bješ pa. Jedna žena pravi stres, znaš, vas govori, de tu strane, da ja na oklagiju bacim. Ma ja volim, gubljenje vremena. A volim pojest pitu, znači volim. Volim i ja. Nego kad ćemo mi na janjetnu.
Ako Bog da. Ima ovdje stvarno dosta restorana, ja ne znam idete li vi gdje ovdje, po ovim bosanskim, srpsko-hrvatskim restoranima, ima ih dosta. Pa ima onaj Gecko u Stuttgartu, jel znaš onaj Gecko, ima Ne znam. eventke, ogromni restoran. U Bad Cannstatu, onda ima Ziki, na Marienplatz. Za nju sam čuo. Ja. Ima ova Amela jedna, tamo u Weiblingenu i u Felbachu ima restoran, Amela Bravo. Eto, Amela, doću i tebi na ručak, da znaš. Ako hoćeš da snimimo taj dolazak, javi se. Ali ne idem. Nešto posebno. Skupo, brate, skupo, u Njemačkoj se teško živi. Jaš, krpimo kraj s krajem, eto, ne znam šta da ti kažem, nije ko nekad. Pa moramo i mi kukat malo, bolan. Ovo mi pričamo da nas vi ne pitate para kad dođemo u Bosnu, a dobro je u Njemačkoj. Ja, samo nemojte pitat ništa. Nema se. Ja sam, boga mi, sinoć bio na večer u restoranu, skršio sam 2 stoje, može se. Znači nije, život u Njemačkoj nije ko što neki pričaju, jes ono malo poskupilo, ali još uvijek se može jako dobro živjeti. Znači moja familija, hvala Bogu, ni u čemu ne oskudijevam. Jeste, kogod hoće da dođe u Njemačku, willkommen am Deutschland, bitte. Ima se, može se. Ali treba raditi. Pa šta je u Bosni? Ja znam puno prijatelja koji sasvim lijepo žive, imaju dobre poslove. Pa jesu, ali oni, boga mi, kukaju puno. Ne treba kukat. Pa ne, znaš šta, kukat ne isplati se. Ako možeš u Bosni fino živi. Ako ne možeš, seli. Pa evo, ja sam živi primjer, ja sam se selila. Ne zato što mi je bilo loše, nego zato što mi se izdešavalo svašta u životu i preselila i ostala živa. Imaš dole familiju isto dosta u Bosni. Imam majku, imam sestru. S njima se čuješ? Jeste. Evo sad Čopi i Tić u posjetu malo preko. Tiše vas dvoje tamo, niste sami. Uglavnom... Više sami čuju od nas. Ne možeš se, ne zatvorite ova vrata. Tube jarabe, ne možeš i nigdje. Šta bi rekla moja drugarica, tube jarabe. Imamo 2 bračnih drugova, isto 2 male djece, moraš vas da snima. Kaže, Nina, tube jarabe, kaže tube jarabe. Ja sam bilo je tih uvijek, ja sjećam kad dole su neki ljudi u Hercegovini govorili, znaš, insan, kaže iksan. Kako se to stvori? Kakav balan iksan, ta nađe se ta neka gramatička greška, onda čujem ja... Ali Hercegovci imaju najčišći izgovor. Pa ja sam živi dokaz. Znači ja kad psujem na čistom hercegovačkom. Ti nikad nisi napisao ne znam sastavljeno. Nisam nikad. Ni najbolje rastavljeno. Zato ja uvijek kad bi neko mi napisao neki komentar na moj post, bilo da je to neki video ili nešto drugo, i ja bi uvijek prvo pogledao gramatiku, da vidim ja šta on tamo, ako piše ne znam sastavljeno, šta je naš pričati, pješi, prekriži. Znači to su neke osnovne stvari. Ne kažem ja sad da sam perfektan. Ili kad kažu rođendan, danas slavimo rođendan našoj dragoj gospođatni. Šta ti imaš s njom pričati? Znaš odmah da ima halš. Baš tako. I da ona meni nešto kontrira i da ja sad toj koja ne zna jednu osnovnu riječ ispravno, da ja njoj odgovaram. Znači ja sam glup koji ona ako joj odgovarim. Znaš, takvim se ljudima ne treba nositi. Ne treba, eto tako. I da ti meni reci ovako, sve smo to, koliko toliko, ne možemo mi sad sve ispričati, kad bi sve pričali šta se izdešavalo u životu, trebala bi nam emisija od 3 dana. Da, pa bi. Ali ko pravi gdje si u Njemačkoj jela najbolje kolače? Sad ovako, i dobro razmisli, jer ako ne kažeš istinu, pitanje ćeš ga više ikad pojesti. U koga su najbolji kolači?
Čija žena pravi najbolje kolače? Tvoja žena Elma Juklo pravi najbolje kolače. Napravila je kolač sa ups. Čekaj, evo ovaj. Evo da vidite. Eto ga, Ja, vidi ga kakav. Ja Valja ga vidjeti, ja mislila kupovni. Ovo sam ja pojela, ovo neko nije dotakao. Znači ovo što moja žena napravi, to nema... To je fantazija, nemaš u Audiju to naručiti. Nema, ma kakav Audi? A kamo li neko... Reve. Nema u Reveu. Tamo gdje Revu ovi što radi. Jeste. Odličan kremasti kolač. A šampitu da ne spominjem. A šampitu se pojela. Pojela se već. Mi bi šampitu pokazali. Nema, Lisa je pojela. A Lisa je poguzija. Znači, kada Lisa dođe kod vas, prva šampita se prije nego što izuje patike. Neće ništa ostati da se ponese kući i ono da zapakujete, da kaže evo ostalo ti pici, ostalo kopi. Za mene ništa ne ostaje. Tako da ću ja i ovo pojesti. Kad nama ona dođe u goste, znači kod nas ona bio tone, ona bude prazna u ponedjeljak. Sve ona pojede što je na stolu, tako da mi nemamo stvarno tih problema. Da se sa njom ona sve pomete. A ne, stvarno, žena fantastična. Aha, dobre kolače. Odlične pravi kolače. Znači, karakter joj je nula, ali kolače... Ali što ti roštilj znaš napraviti isto. Aha. Roštilj. To mi je genetika, znači ja sam tako rođen na selu, znaš, i mi smo čitav život roštiljali. Mi smo palili vatru, kameno, drvo, znaš. Tako da smo mi to hranili se, živio sam isto oni tamo po džunglama, tako smo se mirno prehranjivali. Pa što ćeš, vidite sada. A evo ga sad, znači, svako večer noge, svaki dan druge čarape. Obučeš. Aha. Fino. Boga mi, snašli smo se, mašala. Našli ste se. Uglavnom, Alisa, žena, hajde dođi vamo, šta se sad tu nastavila. Alisa, hvala ti puno. Nema na čemu, hvala što... Ugodan dan, druženje je perfektno bilo s tobom. Je, hvala. Hvala ti što si došla. Nadam se da će naše prijateljstvo trajati dok smo god živi. Ako Bog da hoćeš, nema razloga da ne traje. Ja to ne vidim. Ako nas ovo dvoje ne posvađaju, mi se posvađati nećemo. Nećemo. Hvala ti puno i narode, hvala vam što ćete pogledati emisiju, što ćete ostaviti like i vidimo se nekom drugom prilikom, na nekom drugom mjestu. Čekaj, vala, nisam pojela kolač. Samo ti jedi, neće ti niko oteći. Samo se nemoj udaviti. Hajde, prijatno. Prijatno.